Evo, polako kreće sezona godišnjih odmora, da li vi negde putujete? Pa planiramo, ali još ne znamo definitivno. Planiramo da odemo malo na more. Da li ćete možda iskoristiti vaučere koje daje Republika Srbija? Upravo smo dobili, koristit ćemo u septembru ili augustu, vidjet ćemo. Planiramo da koristimo, da, i dobro nam je što je tako. Opredelili ste se za banju ili možda neku planinu? Pa mislim da ćemo na rudnik da idemo. Malo da istražujemo rudnik. Ja mnogo volim rudnik i mislim da ćemo tamo doći. Dakle, priroda? Priroda, normalno, da, normalno. Tako. Da li idete na letovanje? Ne. Ne. Ostajete u kući, ovdje u Palanci? Kući, da, u Palanci. Šta je razlog što ne odlazite na letovanje? Mala penzija. A vaučeri koji daje predsjednik? Ne. Ne, nema šanse, noga me boli, ovaj zglob, ne mogu da hodam, jedva. Da li ćete možda iskoristiti ove vaučere koje daje naša Republika da odlazak, na primjer, u banju? Nema šanse, ne mogu. Ne mogu, nisam ja za ništa, ja sam bolesna, 5 operacija imam, a plus koliko lekova pije. Nema, ja sam penzioner, 75 godina imam. Da li vi idete negde na odmor ovog leta? Idem u Bukovče. A to je gde? To je Smederevska Palanka, najviše mesto gore. Tamo se najlepše odmara. Mogu da idem i na drugo mesto, ali mi se ne sviđa. Volim moje mesto. Ja sam se malo šalio, idem u Bukovče. To je naše. Ne znam još tačno, ja žena, obično idemo u Soko Banju. Imamo tamo neke prijatelje, kod njih idemo, mi se tamo provedemo vreme. 10-15 dana nije ograničeno, ali kažem da postoji mogućnost da skoro svi sada letuju, ali samo kažem, molim Boga da bude mira. Da nam niko ne uznemirava kad odem negde. Nekad sam mogao da spavam onda na klupi, ne mislim pijan, nego normalno da mi prespavao da spavam onda na klupu, da niko neće da mu hvati ni za zadnji džep. A sad ovo sve samo neće, nemojte da kaže neko, mislim, nema posla. Posla ima koliko god hoćete, samo narod neće da radi. Kažite mi, da li ćete koristiti možda vaučera ove koje daje naša Republika? Ne o nameru ovoj, prošle godine koristio, jer ja tu gde idem, oni ne mogu te vaučere da koriste. To su samo prenoćišta, ništa mi ne znači. Mislim, jer imam prenoćišta koja ne plaćam, što bi uzeo, možda neko nema, nek uzme on.